Ovdje imam cveklu. Znači, kuvao sam 1 sat vremena. Najbitnije kod cvekle je kad kuvate da gledate da približno budu sve iste. Da bi znali lepo da se sve lepo ukuvaju zajedno. Hoću ja to da očistim. Inače, cvekla je jako zdrava za krv. I meni je jedna od omiljenih salata zimi. Pa može i leti. To sad ćemo da isečemo. Gledajmo kako ćemo da ne bude ni prevelika ni premala. Može ako. Evo, prilike. Znači, na pola bi bilo već puno malo, ovako ćemo. Lepa. Prvo ćemo lepo iseći i onda ću da zakiselim, malo posolim i da napravimo salatu. I obavezno ću da stavim beli luk. Znači gledajte i da približno budu sve iste debljine ovi listići. Kako bi lepo bilo u tanjiru sve identično. To smo. Sada ću očistiti beli luk. Može 1 glavica cijela slobodno. Beli luk je zdrav, ne šteti ništa, a i volimo beli luk, ukus belog luka, tako da slobodno stavite i beli luk. Znači ovo ću napraviti klasičnu salatu bez ono da stoji u teglama danima, mjesecima, nego bukvalno danas pravim za danas i sutra i da se to pojede odmah. Sad ćemo lijepo iseckati što sitnije, to bolje. Stavljam sada u cveklu, znači u činiju. To ću malo da promiješam kašikom. Ovo je pa da se sjedini sa belim lukom. Imamo malo vodice ove iz kuvanja. Ovdje ću da dodam sirće, dam malo ulja, to ćemo staviti otprilike, znači lepo da bude, malo posoliti otprilike ovako. Stavio sam 1 kašičicu soli, ulja ću otprilike, znači to po volji. Tako lepo, malo ću dodati jabukovog sirćeta. Ovo je bio neko jabukovo sirće iz DM-a. Htio sam prvo da ga promućkam. Još otprilike njega. Ako ga kroz kašiku. Ćemo vidjeti kako je. Lepo promiješati ovako. Dovoljno, može još malo samo sirćeta. Stavit ću znači malo šećera, 1 kašičicu. To je to. Znači promiješati lepo. I imamo spremnu salatu za ručak. To bi bilo to. Prekrijem i stavljam u frižider. Lepo da se hladne i gotovo. To bi bilo to. Pozdrav!